Dobar dan. Dobar dan. Kad kažem ovo dobar dan, nekako je... Zaista dobar dan. Da, ali osjeća kiseo. Pre neki dan je ubijena jedna žena, danas je 8. mart. To je strašno, nema reči o tom nasilju, to nema reči. Ali život ide dalje, šta da se radi? Ne znam, za to me ne pitajte jer sam šokirana, znam ženu. Predivna je bila, znači, to je zaista veliki šok bio kad sam saznala. Ali... Na jednoj strani kupujemo poklone yes. za vas, a na drugoj strani pucamo u žene. Koji smo to ljudi? Jo, ja ne bih da komentarišem. Niti mogu da komentarišem. Znači... Vi se znate vi sa njom? Da. Da. Kaže da ona tražila pomoć stalno. Je li razgovarala sa Ne, ovako, ja nju znam, mi se znamo, znači, više iz viđenja, iz prolaza, ali nikad nismo, ja i ona sela da smo razgovarali. Da. Tako. Znači, se znamo preko radnice koju je držala, tamo sam kupovala obuću i preko toga se znamo, ali strašno, mislim, niko ne zaslužuje da glumi Boga, znači Bog je jedan da koji se digne prvo nama. Ruka na dete, na ženu, a kamo li se puca u čelu. Niko nema prava na to, znači posesivnost je strašna, problem ako postoji, ljudi treba da se raziđu, znači ako ne ide, a ne, to nije rešenje, tu su njena deca, njena porodica, unesrećeni su, majka je, to nije rešenje ni za koga. Jel osjećate Ja osjećam neku tišinu. Ma to da, to da. To jeste, znači, taj vonj... Vi se borite za život, je... prodajete svo ovo lepo cveće, jest. Ali je ukus gorak. To jeste, znači, sad ta je tema koju pričamo za to, mislim, ne da je gorko, nego je... Strašno. Strašno, to je strašno.